ljudi, mi ćemo danas praviti jedan baner u Photoshopu koji će izgledati ovako. Pa dobro, idemo i u Photoshopu. Trebate da nađete sliku PNG formata. Open, izaberemo slike, tako, onda mi ovo treba ajde ovo, open, dobro, zatim idemo na ovu na primjer, idemo ovo i da je isjačam, ovo neće biti baš tako jako lepo, jer ovo vam čisto samo pokazujem, samo da nije dobro, ovako ćemo, ovako i ovako, do prekora, zatim idemo na ovu sliku, uzimamo opet ovo i idemo opet sve, idemo CTRL-C, slika CTRL-V, zatim uzmemo ovako, uzmemo ovo i pomerimo ga veličine, neka bude na primjer, eto tako, bude ta veličina, tako, sad je baš ne vidimo zašto sam izabrao lošu sliku, idemo na sljedeću, to je ova, ovako, uzimamo sve, idemo CTRL-C, idemo image, CTRL-V, loše, dobro, zatim isto, kao prošli put, i povisimo ga. Znači ovo neću da se trudim da bude prelepo, ali čisto onako. Onda uzmemo ovo, zatim CTRL-C, idemo na sliku, CTRL-V, dobro, zatim uzmemo ovako, i povećamo ga koliko možemo. Pa, kad bude otprilike ovako. Dobro, idemo tekst, zatim ovako, i tu ćemo da samo čekaj, ovako i ovako tu, čekaj, font da bude, ne font, već veličina, 10, manji font, tako, ovako, Marko Ganes, idemo ovo i to i polisimo. I tako možete još mnogo detalja ubacivati i to je to i pozdrav.